Urušavanje ugleda parlamenta, povezanost zakonodavne i izvršne vlasti samo su neki od problema koji građane Srbije udaljavaju od članstva u Evropskoj uniji i evropskih vrednosti, smatra Biljana Srbljanović. Pa evropske vrednosti su takve da država pripada pre svega građanima i da je demokratija ne znači jedan populistički sistem u kome mi sada izvičemo nekog predsednika i ta ima pravo da radi šta god hoće i da na neki način on organizuje zapravo vlast time što trguje partijskim koalicijama, nego da se razdvoji i vrlo jasno spostave pre svega institucije, a zatim da se razdvoji zakonodavna i izvršna vlast, koja ovde nije razdvojena. A u kojim elementima, Biljana, vidite da Tadić radi šta hoće? Pa znate šta, u svemu, pa apsolutno u svemu, hoću da vam kažem, prvo mi imamo zapravo predsednički sistem, iako on nije po ustavu. Polarizacija u političkom životu gotovo da nema, kaže Srbljanovićeva, i dodaje da se formiranjem partije naprednjaka koji su se odvojili od Srpske radikalne stranke nije ništa promenilo. Čini mi se da cela politička elita je koncentrisana na to da na sebe, na samu sebe, kako će sebe da restruktuira, kako će sebe da finansira, kako će sebe da postavi, koje će kadrovska rešenja u okviru sebe, i mi se sada time bavimo. Znači, u meni se čini raspad radikala bivših, zapravo u stvari jedna kadrovska čistka tamo, ostala jedna mala grupa u nekom zapečku, a ovi radikali, takvi kak jesu bili, samo su nastavili dalje. Kada je reč o borbi protiv organizovanog kriminala, Srbljanovićeva kaže da se u Srbiji konstantno poziva na odlučnu borbu protiv kriminala, ali da država nema snage da procesuira ljude poput Darka Šarića.